svima, vreme je za novo izdanje emisije WhatsApp. Moje ime je Saška Veselinov i dobrodošli na Red televiziju. Hajde odmah da počnemo sa najnovijim aktualnostima iz sveta showbiza. Šta smo sve prošli i kolika je naša ljubav i zapravo da smo ti ja jedini. Izašla je nova pesma, druga pesma, zove se Dali si. To ne mogu da prelome jezik, sagrada grobara, sagrada grobara. Ne znam ja kako sam to izgovorila. Uđećeš u čitanke. Za početak ove emisije Luna Đogani rekla je da svom izabraniku Marku Miljkoviću. I mi im ovom prilikom čestitamo. U narednim minutima pogledajte kako je izgledalo njihovo venčanje. Prema pisanju svih domaćih showbiz medija, Luna Đogani i Marko Miljković su 16. maja stali na Ludi kamen. I to samo u prisustvu svojih kumova bez roditelja. Popularni par je u tajnosti obavio crkveno i opštinsko venčanje. Uživajte u nastavku ovog videa. Dragi moji, sad ću vam pustiti klip koji sam pripremala mom mužu, Marku Miljkoviću. Ovaj klip sam onako htela kao neku čistu sitnicu da ga podsjetim šta smo se prošli. I stojimo danas ovdje kao muž i žena i evo sad mi se plače, tako da pustite klip, neću da ću mršta. Dragi moj mužiću, sad nakon ti mogu tako da ti nazovem, ja sam zvanično moj muž i ja tvoja žena. Iako sam se jako dugo tako osjećala, ali nisam mogla to da izustim dok se ovaj dan nije desio. Želim ovaj klip da ti posvetim, samo da bi te podsjetila, jako sam sigurna da već sve to znaš. Šta smo sve prošli i kolika je naša ljubav i zapravo da smo ti ja jedini oni koji možemo da kažemo kako se osjećamo, koliko se osjećamo i šta osjećamo. Mislim da smo dokazali ne da smo savršeni, nego da imamo nešto što ne može baš tako često da se nađe. Žela bih ti se zahvalim zato što si se pojavio... Ne mogu da ne plačem zato što je ovaj dan stvarno nešto što sam dugo maštala i što sam želala. Ovo su suze radosnice. Želim da ti se zahvalim zato što si se pojavio u vreme baš kad si trebao da se pojaviš u mom životu i što si me spasio od svega onoga što me u tom trenutku snašlo. Ti si baš došao kada si trebao. Pojavio si se totalno neplanirano i totalno onako ne bih nikad mogla da kažem da ću na kraju sve ovo preživljavati sa tobom. Što nikad ne možeš da znaš da li prođeš možda na ulici pored neke osobe koja će sutra na kraju da bude tvoja najveća sreća. Hvala ti što si mi pružio tu sigurnost i tu ljubav koju sam stvarno tražila. Hvala što si meni dokazao, ne bilo kome drugom, da me zaista voliš i da si prihvatio sve ono što zapravo čini Lunu Đogani. Mlada muzička zvezda po imenu Zera izbacila je novi hit koji se zove Dali si. Ona nam je tom prilikom ispričala kako je izgledao proces kreiranja te pesme i šta to mi možemo očekivati od nje u narednom periodu. Za kraj ovog intervjua ispričala nam je i kako izgleda njen ljubavni život. Sa nama je tu i Zjera. Zjera, šta ima kod tebe novo? Izašla je nova pesma, druga pesma, zove se Dali si. Do sad dobro prolazi. Jel si zadovoljna? Jesam, za sad jesam. Nadam se da će još više pregleda dobiti sve, ali za sad jesam jako. Da li si ti pisala tekst pesme ili? Opet ja sve kao kod prve pesme. Da li si ti nekad sebe pitao, bebo, reci mi šta u tebi samo to vidim, traži mi red. Kako si došla do tog teksta, kako si ga napisala? Pa iskreno, refren pesme već malo duže stoji, ali nikad nisam znala kako da završim pesmu, nisam znala kako ćemo brže, malo sporije, kako ćemo, ne znam, refren stavio duže, pa sam nekako nešto sklopila i tako nastala pesma. Da li posvećaš nekome svoje pesme? Pa onako. Kome?
nije osobi, nego više kao nekim momentima u životu. Ali je ljubavna pesma, je li tako? Pa za te ljudi što slušaju, verovatno jeste, pošto kontam da tako to svi prihvaćaju, ali ne, nije. Nije? Dobro. Jel radiš na još nekim projektima? Da. Šta možemo očekivati od tebe? Mnogo novih stvari, pošto mi je tek druga pesma, tako da za budućnost nešto malo novije. Da li od tebe možemo vidjeti samo neke nove pesme ili pak ćeš se oprobati u nekim možda drugim ulogama u životu? Iskreno ne, za sad sam samo za muziku i to je to. Šta radiš ovako ovih dana po Beogradu? Čime se zanimaš? Pa selim se sad, pa sam malo u haosu, snimam novu pesmu i eto, to je to. Šta možemo očekivati od tebe u narednom periodu što se tiče te nove pesme? Kakva će biti? Jel ti isto pišeš? Isto ja pišem, muzika, tekst, sve ja, ali bit će drugačije nego sad prva i druga pesma. Biće nešto malo novije, da, nešto kao probu. Jel planiraš neke duete možda? Pa, jesu neke u planu, ali vidjet ćemo kako će to da bude. A sa kim bi ti voljela da snimiš duet? Ko ti je onako kao, ova osoba je za mene? Iskreno i dalje stojim za to da je Rasta. Mnogo bih voljela da snim neki duet sa njim, ali možda se desi, možda ne, vidjet ćemo. Je li imaš i neku žensku osobu? Iskreno, Hurricane su mi mnogo cool. Da li tebi možda želja u životu da odeš na Euroviziju? Nisam nikada o tome razmišljala, ali mislim da je jako cool experience, što da ne. Kako si došla do ovog spota za pesmu Da li si? Tu mi je dečko malo pomogao, iskreno je to njegova cijela ideja. On je sve radio, on je sve došao na te kadre, na te ideje, što mi je mnogo cool, što mi se mnogo cool činilo i tako smo došli do spota. Kažeš dečko, znači emotivno si zauzeta. Da, jesam. Srećna? Mnogo. Hvala ti puno. Hvala vama. Pevačica Katarina Grujić sinoć je proslavila svoj 29. rođendan, a njene društvene mreže prepune su čestitki i zajedničkih fotografija. Približavam se toj 30. Nije mi dobro. Ne osjećam se kao da punim 29 godina. Ali bože moj, to su samo godine. Dosta je još toga predavnom, kaže Kaća koja nije želela da otkriva želje da nešto ne bi izboksuzirala. Sada, kada budem duvala svećice u ponoć, ko zna šta ću tada zamisliti sve. Počela je tajanstveno Katarina pa dodala. Pa ne znam, ne volim ništa da planiram u životu. Trudim se da to bude spontano, da bude iznenađenje, rekla je ona. Moj kolega Ilija i ja na snimanju emisije Amidži Show saznali smo da potencijalno može da nam se pojavi još jedna osoba u našem timu. Ona ima onaj viralni hit Obr, Cgr, Obr. Verujem da svi znate o kome se radi. Ona se zove Zorica Marković. Zorice, dobrodošla u našu emisiju. Pa gde si ti žena? Bolje vas našla. Pa tu sam, tu sam. Šta ima novo? Šta se dešava? Ja, kod mene svašta ima. Pre svega da vas pozdravim, da vam čestitam na dobrom radu. Hvala. Redovno gledam Red televiziju. Mnogo mi se dopada. Zato što je mlad svet, sve mi je nekako lepše, drugačije, opuštenije, za razliku od mnogih. Poštujem sve druge medije, a zaista vas volim. Počevo od ujutru, pa oro, dok ne zaspim. Soko, oko tebe uvek neki mlad svet. Ti imaš takvu energiju da, ja ne znam, ti si uvek okružena i nekako si najjač. Kako to postižeš? Pa ne, zapravo, to je priroda, kad se budala rodiš. Druga stvar, to je baš ono bilo nešto po medijima, spajanje kao Zorka voli piletinu, teletinu, ja kažem ne ljudi, ja sam prišla na ribu. Jesi, sve si nabila. Želim da te nabijam jer nisi moj tip. Znači si, mera, namješ jedan lit. Šta to treba da znači u ovom smislu? Pa mislim, pa vi zaključite ko zna, sada, da. Ko zna, razumeć, a znaš da. Zašto? Evo upravo on je dečko stvarno provalio, nama se energije poklapaju, mi imamo zajedničke teme. Filipe! Ma.
kao, brate, ja sam prošla kroz teške muke. Ja kad sam izašla iz zadruge, čuju, ja sam u šoku bila, vidim neke ljude, marsovci u nekim skafanderima. Šta rekao ovo, marsovci šetaju. Kunem ti se. Gde sam došla, što sam otišla? Umrla sam od straha. Ja kažem, vratite me u zadrugu. Ali evo, preživio smo, hvala Bogu, cepala sam se na vreme. Mislim, vakcinacija i to. Ovaj, svi smo to redovno radili. Tako je smrdlo. Čekaj, da li bi se vratila u zadrugu? Pa u ovo ne. U ovo ne, zato što joj, kuku mene, šta bi radila. Ja se spasla. Ja mislim da bi otišla u zatvor. Koga bi onako prvo nabola? Ma ne, pa nabola bi 10-20 dni. Mami pokaži se, jes čuo? Ajmo, evo, daj mi dvoje ljudi. Ko te nervira? Sa dvoje, petora. Nabila bi prvo ša. Nabola bi ga, brate, takavno kao, gde si, ljubavi moja, redi. Ćao, mili. Ćao, mili. Si dobro? Ovo je najluđa i najbolja žena na svetu. Ja sam tvoj fan. Pa dobro, koliko se znamo? 300 godina. 300 godina, ću ti ne govori nikom. Znači, ša, dalje? Ša, Janjuša, Maju, Rijaldu, Rešićku. Dugi spisak. Dug spisak. Ma, onu što je izletela, otišla, gde otišla, preskočila. Aha, pobegla. Taro, da. Ljudi moji, šta je ono? Pitanje, znači, tvoja pesma Obara cigara, obara cigara. Glavni hit ove godine. Cigara, znam. Znači, da si ti to videla? Društvene mreže gore. Kako to komentariš? Jennifer Lopez igra, na cigara. Svi igraju. Ali svi igraju. Kuku, svi igraju. Vidi, to je fenomen. Znaš što ja mislim, da treba da napraviš jedan remake te pesme? Ne, pa pravi se već, ne ja, nego jedan veliki genije. Evo je ekskluziva, čuli ste. Veliki genije, to će tako da bude iznenađenje, jer kad me pozvao i pitao da može, naravno da može, kak dala bi mu život, a ne to. Vidim da se dosta emisija sprema na Red televizije novih, da se dosta planira. Možemo tebe da očekujemo u tom nekom formatu televizijskom, voditeljskom? Može, sigurno. Sigurno. Ne baš voditeljskom, ali nešto bih tu ja. Imam neku mnogo dobru ideju. Pa ću da vidim, nije do mene, ako se dopadne ljudima. Dragi naši gledaoci, izgledat će nam zove. Svugde me ima. Izgledat ćeš nam postati kolikni. Ali iskreno smo se zaželjeli, Zoku, nije te bilo neko vreme. E, hvala. Kako ste lepi. Pogledajte kako su ova deca lepa, ljudi. Pa da li je ovo moguće? Naš poznati reper Tozla izbacio je novi hit. A u narednim 30... Tu ću mi da šutem samu sebe da mogu. Naš poznati reper Tozla izbacio je novi hit, a u narednih 30 sekundi pogledat ćemo zajedno ekranizaciju njegove pesme. Ono što mogu da vam otkrijem je da se uskoro družimo na Red televiziji. Džaba ti para pun trezor, džaba ti Lambo i Enzo. Hodnik miriše na Kenzo, a devojku šetam ti knezom. Zibo je od zlata, ali nemaš kremena. Safir je oko sata, ali nemaš vremena. Došli smo do kraja današnje emisije. Ne zaboravite da je sutra subota i da se družimo u istom sastavu. Ostanite na Red televiziji. Ćao!